Ja više ne mogu, dosta mi je posla da samo da kopam po cijeli dan. Gdje mi je lopata? Evo, mora biti učna i tegova, zašto to moram raditi svaki jebeni dan? Jo, ne mogu ovo više raditi, ovu posćem, pozlit će mi. Moram nad za šefa i reći mu da dajem otkaz. Dobro, sad smo to riješili, idemo zauzeti mjesta. Film uskoro počinje. Alo, šefe, molim vas, pošto me nervira ovaj posao. Molim vas, dajte mi otkaz. A zašto onda ne probamo ući na ratove brode? Ne, neću nikad dobiti otkaz. Nikad ne idem, kad idem u penziju, neću biti otkaza, ni dalje ću raditi. Zašto ovo moram radit? Šef mi ne da dat otkaz. Ma je li ovo je jako jadno? Šesti previš, ko bde? Još te deš, još kaz. Ispućit ćete se te. Bez, Pa mene nikad ne dobije otkaz, je sad. Molim vas, šefe, molim vas, želim dobiti otkaz. Kod mene niko ne daje otkaz. 100 sklekova, dolje odmah. Ajde, dobro. Ali ja ne znam sklekove. Radi! Jedan. Dva. Jedno. To sklekova, pravilno! Jedan, dva! Mrzi svoj život! Još radi! Jedan, dva! Ne znam da sklekove!